pre 20 dana, tačnije 9. novembra, selo Kostur smo obišli sa predsednikom Srbije, Aleksandrom Vučićem. Tačnije, obišli smo jednu porodicu koja se iz Pariza preselila u selo Kostur i u susretu sa meštanima ljudi su izrazili želju i potrebu da se asfaltiraju ulice. Evo, svedoci smo da se obećanje koje je dao predsednik u potpunosti ispunjava. Dobili smo informaciju od izvođača radova da se asfaltira negde između 10 i 11 hiljade kvadrata i negde između 2 i 3 hiljade tona asfalta. To je ogromna vrednost, to je, ako računate današnje cene, negde vrednost oko 350-400 hiljade eura i to je ogromna zahvalnost predsedniku što je ispunio obećanje na zahvalnost i na radost svih meštana u Kostru. Kostru će posle ovoga biti potpuno drugo selo i ja se nadam da će imati mogućnosti da privlači ljudi da se ovde dosele, da odavde ne odlaze, da dođu ljudi koji su napustili svoje domove, da ih obnavljaju, a mi ćemo se u narednim godinama potruditi da uradimo još u ovom selu i obnovu škole i parohijskog doma i sokaka, da vidimo šta je sa vodovodom. Neće se asfaltirati samo sve ulice i svi sokaci u selu Kostur, nego i put od Kostura do Blata, plato ispred Doma kulture u Blatu, tamo je takođe obećano da se za selo Blato renovira Dom kulture i to ćemo raditi u narednom periodu. Dakle, ovo je neka vrsta preporoda za ova dva sela.